исправишь в кулачи. Можно? Может быть. Может. Ну, я подумаю. Хотел бы. Сейчас актив, актив, актив. Не знаю, чекай, он там слабее могла, я сам на 4. Ништа, люди, в главном вечером. Gledat ćemo svu situaciju. Kako ste vi spavali, da vi meni recite? Ploha. Ploha? Mm-hmm. I ja sam vidjela se sama. Prosipala se očin často, što-то snilas, ne znaju što, i голова болит, сльози текут, понимаешь, скорее всего, що простыло. Время такое на полі. То тепло, то холодно, і... Пох. Види, у нас і за... Već, ja, 11. marta, počinju babine huke. Ovdje u Bosni se to vrijeme kaže babine huke. A to ti je vrijeme kad već onaj kraj zime i u jednom danu se mijenja četirigodišnja doba. Znači, pazi, jutrom kiša, podne bude vjetar, onda naleti snijeg i tam pre kraj dana zna biti sunca malo. Sve. To ću doživiti ovdje, možda prvi put u svom životu. Vidjet ćeš kako će biti. Tako da imamo još mi malo zime, ali ne damo se. Ljudi, što je najbitnije, vrijeme se već, već je se dan dobro produžio, vidjeli ste i sami. Prije neki mjesec i pol dana, unazad u 4 sata, ajmo reći mrak. A evo sad prođe 5 i još se vidi dobro. Tako da idemo ka boljim, ka sunčanijim danima, ljudi moji. Tam cvijeće posadim na balkon, tam izgledeš pitka. Onaj, dobio sam puno pitanja, ljudi, onaj, za sam taj život u divljini. Kako možeš ostaviti Janu i Fatimu i djecu? Ljudi moji, ja sam već dokazao šta sam sve spreman uradit. A Jana i Fatima znaju, ako odem dole, da ću dat sve od sebe, da se vratim još jači, još sigurniji u sebe. I što kaže Jana i Fatima, nije bitno, ćeš li ti dole ostati 10 dana, mjesec, ti se vraćaš kao naš pobjednik. Znači, bit će to jedno lijepo iskustvo, kao što sam već rekao. Želim to, 100% to želim, hoću. I kad odem, samo ću sam sebi govorit, možeš ti to, možeš ti to i možeš ti to. Kako bude, bit će. Mnoge poruke sam dobio, bit će dole žena i tako to, kako ćeš. Kamere, lako onako. Ljudi moji, ja sam vičer već rekao u videu. Meni ako se pruži prilika, ja ću odraditi što je do mene. To neće biti ništa ono, nema ljubavi, nema ništa. Ja imam svoje dvije ljubavi koje volim, koje pazim, koje poštujem i koje ću voljeti do kraja života. To što se dol desi, desit će se. I što se tiče te teme, volio da je završimo. Sve ćemo gledati, vidjet kad se ode. Šta još hoću da vam kažem? Ovih dana, već sam sinoć pregledao 4 emisije kako naložiti vatru bez upaljača. Tako da kroz koji dan ćete očekivati kako ja ložim vatru bez upaljača? Bez ikakvih goriva, bez ikakvih iskri, nečeg. Znači, pokazat ću vam. Jer sam gledao i ono, mogu reći da je teško za mene, zato što sam navikao jednostavno upaljač i to je to, šibica i vredaj. Ali ako to naučim, pokušavat ću da naučim mnogo stvari, neki koje će mi pomoći dole sa životom u divljini. Pa ćemo vidjeti. Onaj, Fatima, imaš ti šta za reći? Ne. Evo sa vam im odlaskom mojim tim dole. Pa iskreno, na početku nisam bila za to, mislim. Ne, sad sam sada ste ovdje, ali...
šta sve, ako moraš i... Mislim, ako imaš žep. Ja na šta ti imaš kazu. Ja, знаешь, вот, и отпускаю тебя, и не отпускаю тебя, ты понимаешь? Но одно я знаю, что ты вернешься нашим победителем, это самое главное. А мы, как я вчера говорила, мы будем дома тебя смотреть, ожидать и смотреть за детьми. Цветочки, огород. Я, когда я дойду, все будет, оно пахнет, все цвече, оно вот так. Люди мои, to je bila jutarnja kafica iz Gornje Višnjice, vrijeme nam je jako maglovito, čekamo da se malo magla dimi, da sunce probije konačno više i da se može izaći vani, da vam snimamo za dalje. Pratite nas, gledajte nas i budite uz nas.